Sunčani dani u novembru označili su ove nedelje početak radova na rekonstrukciji centra u Surduku, koji će nakon završetka istih dobiti sasvim novo ruho. Sve je dobro što god se uradi. Ostaje tu u selu, ostaje. Sve to ostaje, da. Biće lepše, biće urednije. Pa voljela bi da nam bude lepo selo i da ne bude baš mnogo destrna i blata. Radovi na uređenju oko raskrsnice u Surduku, na kojoj se ukrštaju ulice Cara Lazara, Brđanska, Ilije Šašića i Dunavska, obuhvataju uređenje parkinga za 58 mesta, zelenih površina i izgradnju autobuskih stajališta u ulici Cara Lazara. Pored starih Banovaca, pored Vojke, pored Nove Pazove, ostaje Belegiš i Stara Pazova, što ćemo u narodnoj godini raditi na tome. Po ugledu na razvijene zemlje Evrope, mi se trudimo da i naša mesta dobiju takav izgled. I to je dugo godina, stvarno nije ulagano, nije uređeno i mi smo doneli odluku još pre možda dve godine da sva naša naselja, sva naša mesta uredimo po tim, naravno, sada standardima u stvari, onako kako je to potpuno normalno u ovom vremenu. Vrednost pomenutih radova iznosi blizu 37 miliona dinara, a završetak istih se, prema rečima nadležnih, očekuje u maju mesecu sledeće godine.